reći. Ako ništa neću steći, neću ništa poreći. Ali surovih je ulica broj veći i veći. Svako veće posle žurke klinci završe u žbunju, prebijeni, ubijeni, pa ih ostave na trunu. Nije bitno što je Srbin, što po krvi mu je brat, jer posle par grama svako vodi neki rat. Takav nam je kodeks, država je kućina, ovde Srbin bode Srbina, ko da bode Turčina. Ovde ne vlada dobrota, pa svako krade krišo. Verujem u Boga, ali ona stalno zaobišo. Državu nam čine mito i korupcija, puna lopova i jajara je cela naša skupština. Što cipelom se gađaju zbog jedne male stavke, sudije što sude ne poštuju pravne akte. Pa hajde sada da ne zaboravimo promene, dobar marketing za izbore kada se to spomene. Pa ljudi su slepi, više ne vide ni pravdu, pa svoj glas uvek daju neku korumpiranom smradu. Narkokarteli, beneficirani staž, koalicija, policija, opozicija i laž, institucija, instinkcija, mito i korupcija. Sve robu Boga, to je brate Srbija. Svoje nesposobnosti prigledao je ogroman prezetu zastrašivanja oštećenih građana, iako je u njihovim domaćinstvima bio u predizbornoj kampanji. Lopove u dvozu umesto klinaca iz kraja, čali nema mu za užinu, pa dileri iz kraja. Sa glavom si kotka, da ne bi postao bogalj, pa propinje Boga što nije rođen bogat. Neko sudit će po ome, neko će reći da sam oštar, kad si ono što jesi. Ljudi kažu vidi klošar, vidi klošar. Kad ništa ne možeš da stvoriš, kada za džabe se boriš, za dobar posao se moliš dok u sebi ne izgoriš. Pa ti padne bedna šljaka, plata oko 20 sloma, a sad u svakom gleda da ih 50 ti je loma. Pa izađeš sa ribom, pitaš sebe kud si krenuo, 200 kinti tu u džepu, pa letiš na crveno. Od tuge, od besa, od prezira, od nesa, becači na život, život gledaš preko fejsa. Kad posmatraš sa strane, život izgleda ti lako, kada rođen si da uživaš onda i jesi tako. Jer Čale je odradio par poslova na crno, kad je moglo da se valja, on je dobro gurao. Sada došao je sistem da se rade sitne šljake, a oni što su gurali sada nema ni za takad. Samo pričam iskreno i ne bacam neki hejt, tako vreme je sad došlo, ova Srbija je fej. Narkokarteli, beneficirani staž, koalicija, policija, opozicija i laž,